Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Poštovani gledaoci, dobro jutro. Pratite naš jutarnji program Dobro jutro Srbije od 9 časova i nastavljamo razgovor u narednim minutima sa nama gospodin Blažo Marković, predsednik sindikata policijskih starešina. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Hvala vam što ste me pozvali. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu i te kako ima tema za razgovor. Iskoristit ćemo ove minute. Nažalost, naravno. Moji i tvoji imamo tema. I svih nas, apsolutno. Pokušat ćemo da u narednim minutima sublimiramo ono što se dogodilo protekle nedelje. Rubrike Crne hronike su bile, nažalost, ispunjene tragičnim događajima. Ono što je svakako privuklo najveću pažnju i ne samo javnosti, već čitavog našeg društva, jeste zločin koji se dogodio u Ripnju, gde je jedna devojčica, nažalost, samo 16 godina stara, izgubila svoj život. Mi koji smo očevi, mi to sasvim drugačije gledamo i sve posmatramo, ali ono što je sigurno, 16 godina je ta devojčica imala da je na taj način brutalno isilovana, na kraju ubijena. I to je strašno da zapričati, a ne zagledati za sve ovo ostalo. Međutim, izgleda ono što se sada, i on sam vadi sada da je on psihološki bio nestabilan, da je i to sve. Ja sam uvijek bio za to da za take ljude treba konačno uvesti u Srbiju smrtnu kaznu. Jer drugačije ne možemo da to rešimo, ili doživotnu robiju, da ima ova država neke koristi od takih ljudi. Naravno, dok su silovali, dok je silovao i ubio, tad je bio pri čistoj svesti, a sad će biti, naravno, da će posmatran biti u specijalnim bolnicama psihološkim. I to me jako, jako boli, mene kao oca. Jer vidite, da vam kažem, to je svima teško. Ja imam tu priliku, eto ovde, da iznesem to javno. Gledalaca vaši koji sad u ovom trenutku gledaju, njihovo mišljenje, ja verujem da 100% ljudi sad u ovoj situaciji dele to moje mišljenje. I koristim, eto šta drugo da kažem, da povedemo računa više mi sami o bezbednosti, da gledamo jednostavno bez naroda i građanina ne možemo ništa, policija ne može da spreči. Posle, gde je bila policija, gde je bilo sudstvo, gde je bilo ovo, gde su socijalni radnici, šta se to sve dešavalo, zašto je ona išla? Milion se pitanja postavlja. Apsolutno. Zašto smo u staroj Jugoslaviji, gde smo insistirali na tome? Pa insistirano je što je građanin bio taj koji je pomagao policiji. Zašto je bila najefikasnija? Pa su se ljudi smejali, kokoška pređe kod komšije, pa ovaj komšija tuži, ušao je kod ovaj i ovaj vrati kokošku, to policija reši takve slučaje. A ovakve slučaje, to mora građanin da se uključi da bi bilo od policije. A na policije je tada proceni šta i kako. Jer mi uvek, jednostavno malo ima policije na ovo sada što se sada i dešava. Upravo ste i vi rekli da je cela nedelja ispunjena crna rubrika, tako da je nemoguće da mi u suštini u ovakvim slučajima samo možemo represivno da delujemo. Nikako. A država mora da stane iza ovih čvrstih zakona. Jednostavno da se počnu ljudi, ti ljudi koji žele na taj način da dođu do stubaca ovih novina, jednostavno da se spreče. Da, ovaj... Sa zakonima koji će znati šta će ga slediti ako iole padnemo na pamet. Ali ja prosto ne mogu da verujem da ovaj čovjek nije bio svestan posledica koje će snositi, hteo, ne hteo, bio normalan ili imao neku dijagnozu. Ono što se zapravo dogodilo jeste da je ova devojčica sa svojim mlađim bratom ušla u vozilo ovog čoveka kako bi otišli do obližnje prodavnice. Za to vreme njihova majka je ostala u kući, međutim, kada je dečak izašao da kupi potrebne namirnice, čovek je pokrenuo automobil, odvezao devojčicu u neku šumu u Ripnju i sve ostalo nam je već poznato. Da li je ovaj čovek bio prijatelj porodice i koliko smo imali slučajeva da upravo oni za koje porodica smatra da su njihove dobre komšije ili da su možda dobri ljudi, na kraju ipak dobijemo ovakav epilog?
Pa sama, ako su ušli u vozilo, samim tomom i kaže da su iskoristili poznanstvo, da je on iskoristio poznanstvo i sa njenim roditeljima i sa njenim bratom i sa njom, tako da su njih dvoje bezbrižno ušli u auto. Oni su iskoristili poverenje njegovo i kad je taj njen brat izašao iz vozila, on je otišao s njom i uradio je to što je uradio. Dalje nema šta da pričam, iskoristio. Znači on je sve svesno radio. Međutim, ovo što ste dobro primetili, njega već javnost, da je on već malo lud, da je pokazivo te momente da je imao šifre kako jake i da je već bio smetao javnost. Ali znate kako je, policija nije ta koja sprečava take ljude. Svako ima slobodu kretanja. Znate, ustavno mu je zagarantovano kretanje, jer dok ustanove koje ne procene da je on po ustanovom, on je bio potpuno svestan i zdrav i da može da ide u naše društvo gde smo mi sami normalni ljudi. Eto, sad se ispostavilo da imamo i taki. Ono što kažemo i mi, što bar pisci vole da se izražava, ludaci su među nama, je li tako? Ali izgleda da je to sad postalo normalno, ali mi ne možemo kao mi ovde, pregalnici koji imamo javnu reč, nešto da kažemo, ne možemo mi da ovo sprečimo sada. To bi trebali socijalni radnici da rade. E, to je ono što sam rekao na početku. To da su građani prijavljivali takve slučaje za njega, da je on bio i osion i napadao ljude tamo, to bi bila sasvim drugačija priča. Možda bi ta priča ima drugačiji kraj. I kod takih ljude. Eto sad od ovog položaja molim ljude, građane, da pomognu policiji takvim stvarima. Policija zna šta treba da uradi, kome treba da se obrati da bi taj čovek na neki način. Znate sami kako je, tužilac on traži, on će sve uraditi ono što mu policija naloži, ali posle sud traži dokaze, da li ovo, da li ono. Socijalni radnici tek pogotovo izlazimo. Znači ima tu kompleksno pitanje koje mi sada, u ovom slučaju, mi ne možemo da rečemo. Nisam sposobni da to rečemo. Da, ali šta je ovde nejasno u ovom slučaju? Čovek Stojan Ilić, 38 godina star, ubio je, pre toga silovao Nevenu koja je imala 16 godina. Osim toga, teško je povredio i njenu majku, baku i ujaka. Znači, pokušaj ubistva ima, je li tako? Pokušaj da ubije i njene sve... Silovanje, teško ubistvo i onda... Pokušaj, da. Pa šta možemo to da kažemo? Znači, on kad je krenuo već to da uradi, on je teo to do kraja da završi. Međutim, nije ono što je možda imao u glavi, valjda se uplašio straha da možda i sam on sebe odozme život. Međutim, eto, ostaje, znači, ovo sve vam govori da je to sve radio pri čistoj svesti i pameti. To sve nam ide u korist. Ja, znate kako je, ja nisam psiholog, niti bi mogao ja, ili neuropsihijatar, da ja razmišljam o tom pravcu šta je on to uradio. Ali gledajući slučajeve, imali smo i kolegu koji je ubio svoju suprugu i na kraju on izvršio samoubistvo, je li tako? Znači, on je na kraju to učinio, to delo i mi šta ne možemo, mi zatvaramo, ne možemo sad da osuđujemo, ja njega osuđujem što je to uradio, što je nju, ako nije mogao, ako je život prevazišao, onda je trebao da on sam to uradi, ako više ne može to da uradi, jer se vidi da je prevazišao, opet je usmrtio svoju suprugu koja je uopšte želela je da živi, prosto, šta drugo da kažem. Ali evo, zaista, ne znam kako da vam kažem, nisam ja ovde da mislim, donosim bilo kakve zaključke, ali javno mnjenje veruje da ovaj čovjek zaista nije bio uračunljiv. Jer niko koji je uračunljiv ne bi tako nešto uradio, barem mi tako mislimo. Verujemo da... Znam šta želite da kažete, to smo i pokušali da raspravim. Pa javno mnjenje je to koje uvek donosi neke... Da li je neko zdrav, da li je neko normalan, da li je neko ubio, da li je neko ubio. Ali tu kad se uključi javno mnjenje, dolazi do različitih mišljenja. U svakom slučaju želi da nešto opravda neki postupak nekoga što je to neko uradio. Imamo dosta takvih nerešivih ubistava i koji su ljudi. Da ne pričamo, milioni i milioni minuta su prošli da smo objašnjavali ko je kriv, ko nije kriv. A i ovako javno mnjenje je već polako na njegove strane da je on neuračunljiv. I da je to što je uradio, nije uradio pri čistoj svesti. Ja vam tvrdim, pri čistoj svesti je uradio.
I sad će jedno 10 godina bolnice da s njima raspravljaju da li je lud, da li nije lud i tako dalje. Znate, ja sam jedan slučaj ovdje ispričao, jer sam imao i prijatelj, jer imam još uvijek prijatelj u jednoj Niškoj takvoj zavodu koji te ljude leče. I on je došao jedan dan u vizitu tih ljudi koji su izvršili teška krivična dela. Između ostalog, to je onaj ubica koji je pobio pola sela. U Jabukovcu. E, tako je. I on na kraju njega pita, nešta ste mi danas, zamislite, nešta ste mi danas tužni, niste kako treba, niste nasmejani. On se je iznenadio, otišao, gledalo, pa zaista sam tužan. Treba da idem na godišnje odmora, nemam para. Zamislite kad, eto, i taj čovjek sad proglašen isto za javnom, njega je proglasilo ludim, ali eto, on ispituje ljude, te ljude koje treba njega da leči, ispituje njih zašto su neraspoloženi, došli da ga pitaju kako si, šta radiš i tako dalje. Eto, to vam sve govori koliko su ti ljudi bili svi pri čistoj svesti to radili. Znate kako, pomanjitali um, to gledamo te filmove, to nam dolaze, to nam sve dolazi sa zapada, ti filmovi, kako ubijaju se i tako dalje, ali to stvarno kod nas nije baš tako. Da mi možemo tako da uzmemo pravdu u svoje ruke i da ubijamo nevine ljude. Koliko god da mi želimo to da uradu. Ali evo imali smo, razgovarali smo... Da sprečimo, ne samo da uradimo, da sprečimo. Ne možemo jednostavno kao društvo to da uradimo. Onda bi svaki drugi građanin bio policajac, svaki treći građanin bio socijalni radnik, znači tužilac i tako dalje. To je jednostavno prosto sastavni deo našeg života, ali mi smo tu da neki način da moramo da ukažemo. Jednostavno, vrlo jasno, pooštriti zakon. I ništa drugo ne možemo drugačije da sprečimo. Mi smo nemoćni da to drugačije uradimo. Da, ali evo imamo i još jednu situaciju u našem društvu, a to su fudbalski fanatici. Mi jesmo nacija koja voli sport i dobri smo u sportu i nižemo uspehe i na evropskim, na svjetskim prvenstvima, ali i u domaćoj fudbalskoj ligi. Delimo se na Partizan i na Zvezdu i... Nažalost, i naša omladina se je prihvatila tu podelu i među sobom se također dele na one koji ne biju za ovaj, a neki za onaj tim. Stoga smo u prethodnoj nedelji imali i divljenje na fudbalskoj utakmici Partizan Čukarički, to je posljednji primjer, gdje vidimo da su mladi momci, deca, osnovna, srednja škola, skloni tom nekom prvo verbalnom, a onda i zaista fizičkom nasilju i sve to zbog fudbala. Sa druge strane, umjesto da postoje i oni zdravi navijači koji bodre svoj tim i raduju se njihovim uspesima, a nekude ih kada opet i nanižu neki neuspeh. Kakva je to pojava i kako tu možda možemo suzbiti tu agresivnost? Ima i, dešava se da na stadionima ima i ranjenih i povređenih, ali njih to i dalje ne sprečava. Pa to su fenomeni. Mi to zovemo fenomen, te tuče i tako dalje. Mislim da tu imamo mi rješenje. Evo, Partizan je juče imao košarkašku predstavu, pobedio je košarkaškoj utakmici gde je možda oboren rekord. Fenerbahč. Da, ne. To je bilo prekrič. Panathinaikos, da. Zvezda je igrala. Da. U svakom slučaju Zvezda je igrala, vidi se da navijaš za Zvezdu, pa ono znaš za koga je Zvezda igrala. Ali ne želim to da kažem. Da bi se to sprečilo i u takvim situacijama kad dođe do nereda, policija nema da kaže ko je kriv. Zato što je kod nas još uvijek to neko, povukli smo iz komunističkog društva. Jednostavno rješenje je to da se klubovi i Zvezda i Partizan i u fudbalu i u košarci privatizuju. I automatski ćemo znati ko je kriv. Znači, kriv će biti vlasnik kluba za bilo kakve nerede, petarde, pirotehnike i tako dalje. Da li me razumete šta žene? Ovo je savršeno, moje kolege su savršene zajedno sa ljudima iz Partizana uradili veliki posao u hali. Je li tako, gdje se igla u areni? Da. Znate šta je 21.000 i da nije pala, jedna novčanica nije pala. Zamislite kad dođe igrači, to je za njih, jednom u karijeri im se dešava da igraju takve utakmice u svim košarkašima koji dođu, pa i samim igračima Partizana. Ali to je u košarci, a gdje je u fudbalu. Eno, u fudbalu Partizan nije ni odigrao sa Čukaričkim kod mene na Čukarici. Je li tako?
Da, zašto? Pa navijači su kivni na rukovodstvo kluba. Ovi ne žele da izađe iz rukovodstva kluba, ali to je samo jedno rješenje. Vrlo prosto je rješenje i vrlo prosto da se uradi. Jednostavno da se privatizuju ti klubovi. Imamo mi i sportista i ljudi koji su, koji su imaju novaca da to sve otkupe i da to ide jednim normalnim tokom. Ja, vrlo je bitno policiji da znamo ko je kriv. Ja, zna se, ako je vlasnik kluba Janko Janković napravio na stadionu Partizana neredi, on će odgovarati zato što nije uspostavio on pre utakmice javni red i mir. A policija je tu samo da nadgleda taj posao koji se uradi. Verujte mi, došlo bi tako kao na engleskim utakmicama gde se okupi preko 80.000 navijača bude 10 policajaca. Ovo sve radari radi. Oni tamo sede i razmišljaju o nekim drugim stvarima. Jer jednostavno je nepotrebno. Kad znaju ko je kriv. Da. Oni samo dođe i zakucaju na vrata vlasnika. Dobar dan, morate poći s nama. Desilo se to i to. I onaj kad pretrčava, uđe, redar je kriv, ali vlasnik se optužuje za to i dobija klub. Kao klub dobija kaznu. Tako da, kad dođemo do te svesti, da, ali rešenje, samo privatizacija klubova i Zvezde i Partizana i sve smo rešili. Jasno, ali do tada... Do tada mi možemo evo sad ovako da raspravljamo, gledati psihološki profil ti, pa gde će drugačije. Moramo, znate kako je, mora da se napravi neki, mora da postoji. Ja sam Zvezdaš, odnosno ja sam Partizanovac, sam navijan za Mladost, pošto mi sin igra za Mladost. A evo, vi navijate Krunu za Zvezdu, je li tako? I ja sam Partizanovac i sad, eto, mi nemamo šta drugo da radimo, ajde malo da se tučemo, pošto sam ja Partizanovac, a vi ste Zvezda, šta ima malo da se tučemo? I to je čitava priča, ne postoji razlog zašto da se to... A od toga nemamo ništa, ni vi, ni ja, ni klub za koji vi navijate? Ne, nemamo koristi mi koji dođemo da gledamo utakmicu, da gledamo fudbalsku predstavu, šta ti fudbaleri znaju i da mi jednostavno uživamo u igri tog fudbala ili košarke. O tome je čitalo. Znači, mi treći ljudi, ne navijači kao navijači, nego mi treći ljudi koji dolazimo da gledamo utakmicu. To je poenta čitave priče. Ali kažemo, osnovno je da se to sve privatizuje. I kad dođe toga, svi normalni ljudi će dolaziti da prate utakmicu. Više neće biti, e, ovo je ono. Znate kako je? I za te navijače Zvezde... I navijače Zvezde i Partizana će biti vrlo jasno kome treba da se obrati za pojačanja, zašto je klub slab i sve. Sve što donosi da bude klub jak i Zvezde i Partizana. Naravno da je sad u fudbalu Zvezda neprikosnovena, ja to priznajem kao Partizanovac, ali sigurno da su navijači Partizana kivni na rukovodstvo kluba. Zato što nisu donosi, valjda prepostavljam, pojačanja koja bi adekvatno odgovorila Crvenoj Zvezdi. To je čitava priča. Ja to tako gledam kao navijač. Ali opet kažem, mi gledamo navijače koji su još kivniji na to rukovodstvo, jer oni tu dolaze svaki dan, dolaze im na treninge tih igrača, dolazi sve. Oni su sastavni deo kluba. Na kraju krajeva imali su i Zvezda i Partizan imaju svoje prostorije gde su i u tim upravnim odborima su i tim izvršnim odborima su navijači, predstavnici navijača. Tako da je to sve sastavno deo svakog kluba u svetu, ne samo kod nas. Ništa to nije nenormalno. Ali samo što se u svim drugim klubovima gde je to privatizovano, tačno zna ko je kriv. Ili recimo prekid utakmice prošle godine u košarci Zvezde Partizana, je li tako? Ili kada je isterio, je li tako bilo? Jesmo imali i zašto? Zato što se nije znao ko je kriv. Ko je odgovarao za to što je prekid utakmice bio? Niko nije odgovarao. Je li tako? Jednostavno se ispraznilo se gledalište, deo navijača je ispražnjeno, ostali su ljudi koji su ostali da gledaju tu utakmicu i to je čitava priča. Zašto? Pa na kraju koje posljedice imao? Prekinula se, prekid utakmice. To vam je isto kao što neko sad uđe u ovaj studio i da prekine ovaj program. Da li me razumete šta to znači? Da prekine program na pola sata i da se ponovo nastavi kad se stvore bezbednosti u uslovi. To je čitava priča. Da, jasno. Ali eto, dali ste savjet kako da rešimo ove nemire na stadionima? Nije savjet, to je moj predlog i to bi trebalo da se uradi.
Normalno da trebamo da gravitiramo ka tome, a ne ovde da preko tih stvari da se stvaraju neki drugi ciljevi i određeno ja sam partizan, ti si zvezdaš, ovo, ono, a u stvari nam treba to da se sve privatizuje. I ono što je najbitnije, porez bi plaćali svi na vreme, mesečni bi se porez plaćalo, ne bi bilo ja sam dobar sa ovim, ti si dobar sa onim, pa da to tako se prebacuje. Znači, bilo bi to sve uređeno, a ovaj mi narod živeo i od Zvezde i od Partizana i od svih fudbalskih klubova, je li tako? Jeste, a imamo ih. Ne samo fudbalskih, nego i košarkaških. Košarkaških, naravno, imamo dosta klubova i naravno pratimo fudbal, ali pratimo i sve što se dešava, ispratit ćemo i ovaj slučaj. Vi ste novinar, vi morate da pratite šta se dešava oko igrališta. Razgovaramo kada i samo suđenje počne. Hvala vam što ste bili gost našeg jutarnjeg programa.